17. oktobra, tačnije u nedelju, su lokalni izbori u Leposaviću. Gospodin Zoran Todić, kandidat Srpske liste za gradonačelnika Leposavića na izborima 17. oktobra. I aktualni gradonačelnik je ovoga trenutka sa nama na Skype vezi. Gospodine Todiću, dobro jutro. Da li se čujemo? Da, čujemo se. Odlično, mi vas čujemo i vidimo. Kakva je trenutna atmosfera pred izbore? Šta se očekuje? Kakav je puls naroda, što bi se reklo? Pa, kao i mnogo puta do sada i ovog puta zaista Srbi su okupljeni oko Srpske liste, jer jedino tako možemo zaista i u budućem periodu da se borimo za ona svoja prava, prava našeg naroda i što je jednostavno cilj našeg budućeg opstanka i ekonomskog razvoja na prostoru Kosova i Metohije. I ne samo u Leposaviću, već i u svim ostalim srpskim sredinama na prostoru Kosova i Metohije. Mi smo mnogo puta govorili o tome kakva je važnost Srpske liste i na koji način ona posle učestvuje i u svemu što se očekuje, koliko Srbi prihvataju tu podršku i koliko negdje navijaju i za podršku iz Beograda i sam Beograd. Da li je i ovoga puta ta situacija? Pa s time je jasno, znači i narodu našem koji živi na Kosovu i Metohiji i međunarodnoj zajednici i Albancima da iza Srpske liste snažno stoji država Srbija, predsjednik Aleksandar Vučić, kancelarija za Kosovo i Metohiju, vlada Republike Srbije, jer jednostavno mi ovdje nemamo taj luksus da se delimo na partije, ovo nisu obični izbori, jednostavno konačno Srbi su se ujedinili. Jednostavno, to je jedini način našeg opstanka na prostoru Kosova i Metohije. Ono što mogu da kažem jeste da mi na lokalu u srpskim sredinama ovde sledimo politiku koju vodi predsjednik Aleksandar Vučić, jer jednostavno to je politika mira, politika razvoja, jer bez razvoja srpskih sredina, bez ulaganja investicija, zaista nema budućnosti, pre svega za generacije koje dolaze. I upravo zahvaljujući našoj državi, zaista trudili smo se, trudimo se i zaista ćemo se truditi da i u narednom periodu, nakon ovih lokalnih izbora, radimo na stvaranju što kvalitetnijih uslova za život naših ljudi, kako u urbanim sredinama, tako i u ruralnim sredinama. I ta investicija koje smo imali u proteklom periodu od strane države Srbije, jednostavno, konkretno u opštini Leposavić su blizu 15 miliona. Znači, imali smo stanogradnju koja je bila zapostavljena u proteklih 30 godina, tako da smo samo u opštini Leposavić u protekle 2-3 godine podelili 60 stanova, trenutno se gradi 7 zgrada. Ono što čime možemo da se pohvalimo, da smo jedna od retkih opština koja je uspela da renovira sve školske objekte, pre svega mislim na 3 osnovne škole, srednju tehničku školu, a za potrebe poljoprivredne škole u Lešku gradi se učenički dom, jednostavno sa ciljem da poljoprivredna škola u Lešku bude jedan regionalni centar, jer svi dobro znamo da je poljoprivreda naša budućnost, jedna od privrednih grana bez koje se svakako ne može u budućem periodu. Gospodin Todić, imamo pitanje ovde iz studija, gospodina Dragan Vujičić, koji je naš i naredni gost, želi da vam uputi pitanje, da ga ne kolega izvolite. Pre svega da vas pozdravim na severu Kosmeta, sve. Juče smo čuli... Pozdravio i one koji nisu na sever. Ima Srba više... Dobro, to ćemo... Više je u Kosovskom pomoru... Ne, skroz u pravu. Moj kolega je skroz u pravu. Ja se izvinjam, naravno, da pozdravljam sve i na Kosmetu, i Srbe i druge, naravno. Ne, pozdravljam i Albance. Ne, pozdravljamo sve. Nije sporno to, nego nisam treo... Treo sam drugo da pitam. Sergej Lavro, juče sam ga ja prvi put čuo na konferenciji za štampu sa predsjednikom Vučićem da pominje Srpsku listu, odnosno da pominje nastavak razgovora u Briselu s tim što je Rusija čvrsto za to da se vrati pitanje na zajednicu Srpske opštine. Da li ima komentara na ovo prvo, ajde kažem, zvanično obraćanje Moskve povodom zajednice Srpskih opština? Je li ima komentara na sedam? Da li ste komentarisali včerašnju konferenciju za štampu i tu podršku Rusije, praktično Rusija je stala? Šta vi mislite, ko će da vas brani? Beograd, Moskva ili KFOR ili NATO? Sve je lepo, ali NATO na kraju jedini možda vas odbrani. Branit će ih onaj ko je najbliži. A ko je to? Srbija. KFOR. Apsolutno. Dobro, gospodine Todiću.
Pa zaista, znači, suština Briselskog sporazuma jeste formiranje zajednice srpskih opština. Zajednice srpskih opština koja će ima svoje ovlašćenja, izvršna ovlašćenja u određenim oblastima. Jednostavno, bez zajednice srpskih opština budućnosti za srpski narod ovde na prostoru Kosova i Metohije nema. Jednostavno, zajednica je ta koja je osmišljena da bude spona između Srba koji žive na prostoru Kosova i Metohije sa zvaničnim, sa našom državom, sa Beogradom, jer bez prisustva države Srbije ovde nemamo mi čemu da se nadam. Možemo da čujemo protekli dan i kako premijer Albanije javno izjavljuje da je težnja da se Kosovo ujedini sa Albanijom. Jednostavno, zaista to je neprihvatljivo za Srbe i ostale nealbance koje žive na prostoru Kosova. Što se tiče komentara na izjavu Sergeja Lavrova, zaista znamo stav Rusije, znamo stav Kine, to su stalne članice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija koje imaju pravo veta. Jednostavno, rukovodstvo države Srbije zaista ovih poslednjih 8 godina vodi politiku mira, jer mir je potreban i Srbima, i Albancima, i svima u regionu. Jer jednostavno, zaista moramo svi da damo i uložimo maksimum kako bismo sačuvali taj mir kojima je svima neophodan za dalji razvoj i srpskih sredina, naravno i za razvoj tamo gde žive Albanci. Mi jednostavno ovog trenutka nemamo nameru i niko ne želi da se meša u uređenje života i življenje Albanaca. Ali takođe nema povjerenje, jer Priština svih ovih 20 i više godina sve što je činila, činila je da nas odvrati od integracije u kosovski sistem. Jer jednostavno, ne tako davno imali smo takođe jedan jednostrani potez, jednostranu odluku kosovske vlade, slanje ovde do zuba naoružanih kosovskih specijalaca koji uvek, kada su god dolazili na sever, dolazilo je do podizanja tenzije, jer jednostavno, ako je neko spreman da šalje na goloruki narod, ljude sa dugim cevima, sa mitraljezima, sa snajperskim puškama, sa oklopnim transporterima, zaista to je jasna poruka da on prema srpskom narodu koji živi ovde. Ali verujte, naš narod na severu je istrajan, bio je i ovog puta odlučan, tražeći samo svoja osnovna ljudska prava, to je sloboda kretanja. Pravo na život, jer danas svedoci smo da je srpski narod na tlu Evrope jedna od najugroženijih, da kažem, naroda koji živi bilo gde. Pričamo o Srbima koji žive na Kosovu. Zaista, mnogo je teže živeti južno od reke Ibar, ali sve oči Prištine i dela međunarodne zajednice su uprte upravo na sever ovde u slamanje tog otpora, jer mi zaista, ponavljam, Priština ništa nije učinila da nas ubedi da je taj sistem koji oni pokušavaju da izgrade dobar po srpski narod. Tako da, pita Vujke, koji teroristi su juče uhapšeni? I šta se desilo sa njima? Zaista, imali smo samo inicijale u medijima, tako da to su ljudi za 3 lica koja su privedena juče, navodno zbog organizovanja terorističkih nekih napada. Za 3 lica znamo da su iz sredina i gradova sa prostora Kosova. Mislim da je jedno lice čak iz Prizrena. Zaista nisam uspeo da detaljnije ispratim ta dešavanja. Ali jednostavno tu je misija KFOR-a i od koje zaista očekujemo dodatno angažovanje. Jednostavno svo ovo vreme u proteklih par godina oni su stajali po strani. Ovde, na severu Kosova i Metohije, u srpskim sredinama, zaista moramo imati ponovo angažovanje pripadnika KFOR-a, jer jednostavno ovaj narod koji živi ovde, mislim na Srbi i nealbance, jedino u njih ima poverenje i verujemo da će oni ostati da ovde svoj mandat vode u skladu sa rezolucijom 1244, jer ponavljam, na prostoru Kosova i Metohije za srpski narod jedina legitimna oružana sila jeste upravo KFOR. Hvala najlepše, gospodine Todiću. Želimo vam puno uspeha u nedelju. Čućemo se i nakon toga i da vidimo kakvi će biti rezultati, a ne sumnjamo u dobre prognoze. Još jedan put hvala na uključenju. Zorane, lepo čovek kaže ko će kome nego svoj svome. Kako neće biti prvi Srbi iz Beograda, a Beograda pomogne ako dođe do problema? Vi sad računamo da će to biti Moskva, Amerika, NATO, KFOR. To je sukob sa NATO-om koji ima mandat Ujedinjenih nacija po rezoluciji 1244 da upotrebi silu, da puca. Doduše, u dokumentima i u Kumanovskom sporazumu i u rezoluciji pominje se nužna sila. Ne prekomerna, nego adekvatna. Zoran, sećaš se šta je... Makor je na Kosovu već. Šta je govorio Ramuš Haradinaj? Kao što vidite, prave neke vežbe. Došle gurke na Kosovo.
Jeste slušali šta kaže Kamran Kora? Kaže, dovoljan je jedan NATO vojnik. Za nerede je prvo nadležna kosovska policija, pa ako ona ne može da smiri nerede, onda je EULEX policija, pa ako je EULEX policija ne može, onda ulazi KFOR. Ramuš Haradinaj govore, dovoljan je jedan NATO vojnik da stane na most, na Ibru, između Severne i Južne Mitrovice. I cela srpska soldateska će da stane, jer niko ko je na vlasti u Srbiji ne bi se upustio avanturu da uđe u novi sukob s NATO. Ne, da uđe u sukob s Ujedinjenim nacijama. Zato što je Kumanovski sporazum iz rezolucija 1244 dala gotovo neograničenu vlast komandantu KFOR-a. Ako ste čitali te dokumenta, on može, pošto je zabranjeno nama da uključimo radar na Kopaoniku i dalje. Zato i gone onaj planinarski dron, jer misle da je u onom planinarskom domu radar. I taj radar nam ne daju. Cijela priča napada N1, Nova S je protiv radara na Kopaoniku. Mi smo gosti, ti postavljaš pitanje. Ajde da se vratimo u ulogu. Taj planinarski dom. Dakle, ne samo to. Dakle, vazdušna zona bezbednosti, zabrana leta, ona je bila 25 kilometara. Nijedan naš vazduhoplov nije smeo da uđe 25 kilometara bliže liniji, granici, administrativnoj. Čović je proširio tu. Ne, pa je onda smanjena na 10 2002. godine, čini mi se, ili prve, a 2015. malo ljudi to zna. I tih 10, ali se zove relaksacija. Znači, zbog toga što je 2015. smo mi dozvolili neke avione nad Kosovom ispod 8000 metara, onda je komandant KFOR-a rekao, ok, vi sada možete da priđete i u tih 10 kilometara. Zato je ovo pre neki dan, kada je bila ova kriza, ova naša 2-3 helikoptera... Ostojić, jel mogu Mariću samo da... Da završim. Ne, pa će završati 3 sata. Samo jednu rečenicu. Dakle, zabrana leta od 25 kilometara nije ukinuta. Ona i dalje postoji, nego odlukom komandanta KFOR-a je relaksirana. A zato se Kurti toliko uzbudio kad su zleteli srpske avioni, helikopteri, kad su krenuli... Da, vole, pa zato što je Ostojić to sve što kaže, pa je to sve tako. To nije pitao Ostojića, nego se uzbunio da će Srbi da krenu. Rezolucija 1244 je usvojena u Ujedinjenim nacijama. U Savetu bezbednosti. I sad, zamisli kad se Ostojić poziva na rezoluciju 1244, a upravo ti Amerikanci Upravo ti Amerikanci... Ona je iznad Ustava Srbije. Dobro, sad čekaj, stani malo da kaže neko drugi nešto. Pa nisi ti jedin izmislio rezoluciju. Čekaj, strani mu bi čitaj. Čitaj danas, pusti da kažemo nešto. A što se meni obraća? Pa ne, zato što ne može da se kaže ništa. Sedi, čitaj, ajde sad. Čitaj danas. Evo ove čitaj, ja u 4 minuta se pričao. Evo šanse, evo šanse, Marić kupio danas. Ajde malo pusti da kaže neko nešto drugo. Dačić će da zameni Vučića, piše mlađe. Znači, evo Mariću, vidi kako, eto, ti drugosrbijanci kako pozivaju se na rezoluciju 1244, kad žele da uplaše naš narod i da objasne kako neće Srbija ih zaštititi, jer za Boga postoji neka rezolucija. A to što je prekršena od svih onih država koje su priznale nezavisnost Kosovo, a usvojili su rezoluciju 1244, to nikom ništa. To što se izmenila geopolitička situacija, pa smo videli da su Amerikanci na lažne najave, recimo trovanja u Iraku, pokrenuli čitavu soldatesku, bombardovali, uništili, ne znam u Libiji šta su uradili, ne znam šta se dešavalo u Siriji i tako dalje. Ali vidite sad, za Boga, povukuše se iz Afganistana. Iako imaju sve moguće, oni i tako dalje, reference. Šta hoću da kažem? Šta hoću da kažem? Afganistan. Stani malo da kaže neko. To ima veze. Stani malo. Hoću da kažem da se stvari su se mnoge koje kakve promenile. I reakcija na podizanje vojne gotovosti Srbije i ta opreznost, posle 7 dana odjednom su se probudili kad su shvatili da definitivno jedna mala iskra može da pokrene srpsku vojsku, odjednom posle mogu da smire situaciju i odjednom smiriše. Želim da istaknem, naravno da mi ne želimo rat i mi sve što činimo, borimo se da očuvamo mir tamo i to je svima jasno već. Ali
Znate, ne može da se igra niko sa životima srpskog naroda dole. Mi to nismo prihvatili rezoluciju 1244. Ona je vrlo jasna i vrlo eksplicitno štiti interese srpskog naroda dole, ali ne samo rezolucija, nego naš narod neće prihvatiti porobljavanje od strane Šiptara i od strane radikalnih elemenata i na zapadu, koji prosto potpiruju jedan neodgovorni odnos prema miru i bezbednosti u regionu. U tom smislu, to naravno da mi poštujemo rezolucije, ali moraju drugi da poštuju ne rezolucije, nego i briselski sporazum, i vašingtonski sporazum, sve ono što je dogovoreno da bi mogli da očekuju da Srbija će sve to podržavati. To je prosto jedna veza neotuđiva. Poštujte sporazum i očekujte od nas poštovanja. A ne, kad odgovara kome on povuče, ej, znaš, pa vi ste ograničeni rezolucijom, pa će on, ma čekajte ljudi, pa nismo mi pali s kruške. Mora da se vodi računa o pravdi i ravnopravnosti, inače Srbija nije dužna ništa. Da li je Kurti doživao Brodovom poraz na Jarinju? Ovdje su rekli... Naravno da je doživao, pa naravno. Srbija nije ništa dobila, međutim mi smo videli komentare i Haradinaja i mnogih u Prištini gdje ga napadaju da je to bio njegov veliki poraz, avantura. Pa to je očigledno, jer ako tako se pokrenete tako, i hoćete, on je želio incident i mislio da će dobiti podršku Zapada. To ne, on je mislio da će Srbi zapucati. To je očekivano. Da će Srbi zapucati, a da će onda Zapad da skoči protiv Srba. A kao to, što je obično radio. Ovo smo 100 puta već. Mi vičemo, Kurti je poražen, mi smo pobedili, oni viču njihova opozicija. Njihova opozicija. Ovdje opozicija kaže Vučić je izgubio, Kurti je dobio. Tamo opozicija kaže Kurti je izgubio, Vučić je dobio. Pa si čuo da je Kurti rekao da je dobio nekad? Prevedeno, u prevodu, bio je to jedan mogući kompromis. Dobio je svako ponešto, ponešto je izgubio. Šta je sad sporno? Zašto pričamo dalje o tome? Evo, ja sam došao juče iz Skoplja, ja sam nekom skupu. Nama te zaučio, Marić. Uz autoput, video sam jedno 6-7 tih vozila kosovskih tablica sa belim stikerom gdje je na levoj strani prekriven grb, slova RKS, Republika Kosova, a u sredini, posle ovog prvog broja koji pokazuje tamo iz kog je grada, jer oni nemaju slova za gradove, nego brojeve, kao nekad ili još uvek u Francuskoj što je, i ovamo je prekriven ovaj grb Kosova. I lepo ljudi putuju, ne skidaju tablice. Znači, manili su se Šravcigera. To što mi isto tako sad vozimo u Kosovu, pa šta fali? Sada, pošto, kako sam ja dobro razumeo sporazum... Pa vozimo bez tablice. Ako sam razumeo, on se odnosi na tablice izdate u Srbiji. Slušaj me pažljivo i to će biti interesantno. Tablice izdate u Srbiji, znači Beograd, Vranje, Niš i tako dalje, ali i Kosovska Mitrovica, Uroševac, Peć. I one su izdate u Srbiji. Sada sa tim tablicama, sa tim gradovima, može da se, po mom tumačenju sporazuma, vozi i u Štrpce. Znači, ti nisi sa KM, sa Kosovskom Mitrovicom tablicom, mogo da izađeš iz severa Kosova. Sada kad se stavi stiker, odakle se zna KM, da li je to grad s Kosova ili grad iz uže Srbije. Znači, sad se po meni proširila mogućnost Srba da putuju širom Kosova i dva, ovo je spasilo Srbe južno od Ibra da koriste Šravciger kad ulaze u Srbiju, jer svi Srbi južno od Riba imaju kosovska dokumenta i kosovske tablice. Nisu samo bili Albanci morali Šravciger, nego i Srbi. 21. je najavljen susret u Briselu Albin Kurti i predsjednik Vučić. Biće još skupova na nižim nivoima. Da li očekuješ ti nove sukobe? Ili možda Kurtija ne interesuje sukobi posle ovih izbora? Ovo je za lokalne izbore. Da dobijete još. Ko je dobio, ko nije dobio, nije bitno. Svi mi vidimo i svi znamo. Znaju i Albanci, znamo i mi. Da su jednostavno kosovska granična policija razvlašćena. Nakon svega razvlašćena došao je KFOR. Ono ovlašćenja koje su imali sada nemaju. Znači KFOR je glavni. Ajde, ako tumačimo ko je dobio, ko je izgubio, mada je to irelevantno potpuno. Ono što je najvažnije kao epilog ovih svih događaja, nemili događaja, sad ovom sam danas, setite se da nikome nije bilo sve, da ni u Srbiji šta se događa, pa kao da će biti rat. Biti mrtvi. Ono što je bitno, ponovo kažem, ajde na neki način vratila se, svoju ulogu je vratila Međunarodna zajednica KFOR, šta ja znam, on nek je vratio na Kosovu, a ovo što je još važnije što se vraća sve u Brisel i što ćemo pričati o onim stvarima koje nisu do kraja definisane briselskim sporazumom. Dakle,
Na neki način protreseno je, na neki način protresen je ceo taj sporazum i kao što vidite dolazi do nekog reseta svega toga. Lajčak je sada putovao, je morao da putuje u Vašington. Ovaj Amerikanac je bio u Bosni. A ne bi bilo ništa rešeno u Briselu da se Gabriel Escobar nije pojavio. Pojavio, da. Izgledalo je da ništa od sporazuma ne. Ovaj se, Lajčak se vratio, vidim, iz Vašingtona, daje neke nemušte izjave. Vidjet ćemo šta se događa. Ali one što je stavio, naravno, oglasio se Rusko ministarstvo spoljnih poslova i Kinesko, vidjet ćemo šta će se dogoditi u Briselu. Rusije ne pita šta se dešava na Kosovu. Pita, i tekako pita. Pa vidite koliko pitaju Evropljani. Isto koliko pitaju Rusije, toliko pitaju Evropa. Toliko pitaju Lajčak. Dakle, ko hoće da vidi, bi se Evropa kada bi se pogledalo, ugledalo. I cela ta njegna politika, i energetska, i ovo što oni kao navodno rešavaju problem Zapadnog Balkana i sve ostalo, kada bi se pogledalo i ugledalo, razumeli bi u stvari da sve odluke Brisela u stvari donosi neka nevidljiva sila. Da li je ona u Vašingtonu, da li je u Njerku, da li je na nekim verzama, ali sve odluke, pa kad su oni sebi dozvoli da im, ne znam, gaz košta 1000, košta im 1600, a imaju taj gaz za 260-270, a Putin bi nudi da im uključi. Znači, oni su praktično prebacuju te neke svoje troškove, te neke svoje politike, diversifikacije, kako je to svoje na svoje građane, pljačkovi svoje građane. I nas su prišli. Dakle, ne, gledajte, oni ako bi htio da se pogledaju, gledala Evropa, ta Evropska komisija rekla bi, sama bi priznala da ne donosi ona odluke, nego donose neke više sile koje sigurno građani Evrope nisu izabrali da donose odluke mesta. Ali ovdje je zanimljivo zapažanje, Variću, ovo što si sam konstatovao, da se tako postavljaju stvari da kao da Rusija nema šta da traži, kao da se to nje ne tiče i stalno se vrti na terenu Evropske unije i Amerike ceo dijalog, rješenje. I to je tako jedan koncept medijski. Ali s druge strane, Rusija... Vidjeli smo i u Crnoj Gori, vidjeli smo i u Bosni i Hercegovini. Sad, to su zemlje kvinte koje odlučuju o svemu. I kad ti dođe ambasador iz zemlje kvinte, to ti je stav međunarodne zajednice, odnosno Zapada. Da, ma tu nema spora da Zapad... Ne, tu se Rusija ništa ne pojavlja. Ranije je bila konta grupa, pa i Rusija. Sad više Rusija nije. Imali smo sada baš kod nas na severu. Ne znam, treba da se pojavi se Boca Hrčenko, treba da se pojavi kineski ambasador Cembo dan ranije. Ne znam, to je bio recimo petak, na granici Vulinih sačeka u Raškoj. A sljedeći dan su došli ambasadori Kvinte na severu Kosova. Da je odveo Boca Hrčenka da kompromituje Srbiju. Pa ja ne znam šta se to događa kod nas u toj policiji. Stvarno ne mogu da pohvata sve konce. On je američki čovjek. On vodi Boca Hrčenka. Ne mogu da pohvatate konc, stvarno ne mogu, to je jako teško. Evo ti stručnjak, za koga radi Stefanović, za Rusiju i za Amerika? Šta piše danas? Ja mislim da to nije koristilo u celoj situaciji. Piše da nema odlaska Vučića bez Dačića, da je Dačić i SPS glavni. To piše Mlađa Đorđević, da su mu tako rekli u Moskvi. No, samo oko vraćanja. Ajde sad, Stefanović, 12-14. Pa Mlađa Đorđević je kao glasnogovornik Moskve. Poslikao se sa Peskovim. Oko Kosova. Rezolucijom Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, kojom je prihvaćeno savjetodavno mišljenje Međunarodnog suda pravde u Hagu, prebačeni su pregovori o normalizaciji odnosa između Prištine i Beograda ili Srbije i Kosova na Evropsku uniju. Znači, Ujedinjene nacije su rekle, to je nadležnost. Znači, Rusi nemaju ništa vezi. Pa šta imaju Rusi s tim? Šta, da bude u Savetu bezbednosti? Šta može da se reši u Savetu bezbednosti oko Kosova ako tamo ima 5 zemalja koje imaju pravo veta, od kojih su 3 priznale Kosovo, i za njih je to država, a druge 2 nisu priznale Kosovo? Kako će može nešto? Koji Brisel imaš 5, nije priznalo, šta tamo može reći? Ali odluka jedina koja i postoji je 1, 2, 4, 4. Više, Međunarodni sud pravde daje njihovo nezavisnost, nije prekršilo 1, 2, 4, 4. I taj stav je... To je savjetodavni stav. To jeste se čisto povlače. Prvo, naše vlasti su rekli, prihvatit će stav
kakav god da bude, a onda je generalna skupština, jer je generalna. Šta su neki dokument napravili? Pa možda kažu oni retorički šta hoće. Formalno nije, nije Srbija tražila, nije Srbija tražila mišljenje, nego je tražila generalna skupština od Međunarodnog suda pravde. Kad je ovaj dao mišljenje, generalna skupština je... Podvuci mišljenje. Kad je mišljenje, a ne obavezujuće... Generalna skupština je prihvatila mišljenje i rekla, e sad se nek se sa tim devera Brisel, to nema veze sa Ujedinjenim nacijama. Znači, samo odlukom generalne skupštine bi moglo to da se vrati Ujedinjenim nacijama. To da, to da, ali to ne, to stara priča, to nema nikakve... Znači, dinamika se u međunarodnim odnosima je izuzetno visoka. I ljudi moji, pa pogledajte samo iz krize u krizu kako ulazi svjetski poredak. Pa to sve međunarodno pravo je kršeno intenzivno strane Sjedinjenih Država. Sve ovo postaje besmisleno, naši razgovori, stare priče, u trenutku kad su energetika, kad je gas, struja, kad je... građevinske mene otišu u nebo. Kako ne? Pa pogledajte, Australija... Ja treba da komentarišem za tvoj stav. Da. Sve je otišlo. Pa nije, ali živimo u takvom svetu. Moraju da se rešavaju problemi. Ali treba da bude zaslan na rezoluciji 1244, a Rusija podržava svako rešenje koje će odgovarati Srbiji. Na primjer, oni što su priznali Kosovo, oni kažu... Hoćete da kažete da Rusija tu ništa ne znači? Šta je 1244? Oni što su priznali Kosovo, oni kažu uradili smo to u skladu sa rezolucijom. Oni što ne priznaju Kosovo, uključujući nas, i mi smo uradili sa rezolucijom. U skladu sve. Ko može da tumači šta je tačno mišljenje? Pa onaj ko je doneo rezoluciju. Savet bezbednosti. A ko je Savet bezbednosti? A kako može kad od pet koji imaju pravo veta, tri su priznale, dva nisu? Znači, kakvo god mišljenje, ovo troje, jedan od ovo dvoje će da da veto, ili kakvo god mišljenje predloži... To u redu, ali onda nema... Znači, u Savetu bezbednosti nema rešenja. Ovo je rešenje. Što kaže onaj Grk? Koje je rešenje? Lajčak? To je generalna skupština rekla svakako da ne verujem da može Evropa bez pomoći Amerike to da radi. Primjer je ovaj zadnja kriza. Evo, čak je i Marić rekao da toga ništa ne bi bilo da nije došao Gavri. Ali Marić, imate slične stavove. Ne, vi ste se složili. Ali šta je suština? Ne može on da učestvuje. On može samo da bude pomoć Evropskoj uniji. I jeste bio pomoć. Ne može da učestvuje on direktno u tim razgovorima, niti bilo ko drugi, jer bi to bilo kršenje rezolucije Generalne skupštine koja je za normalizaciju odnosa između Srbije i Kosova zadužila Evropsku uniju. E sad, što Evropska unija je kilava, što ne može se dogovori, što Lajčak jednom kaže i ove države će morati da menjaju ustave. Kada ovi kažu, nećemo mi zajedno srpsko... Znači, ipak ne veraš da će Lajčak doneti rešenje? Pa, što bi rekao Marić, Eskobar je Eskobar. Ima srpsko ime. Ima srpsko ime Eskobar. Čekaj, to je najpopularnije ime u Srbiji. E, pa znaš šta je on rekao Dodiku? Jesi vidio sad? Opet se složio. Jesi ti sećaš? Oni su mlađi, pa se ne sećaš. Znaš ti ko je Dodika doveo da bude predsednik vlade? Eskobar. A on je bio jedan jedini. Bilo je 80 poslanika SDS-a. Srpske demokratske, i on jedan... Jedan poslanik, Eskobar, kaže, on će biti predsjednik vlade. On će biti predsjednik vlade. Dobro je uradio, vidim da sad... Pa eto, čovjek je naš čovjek. A je znaš da su se sad sreli? I da je Dodik rekao da ne znam šta je rekao za... Pošto mu je rekao, je, bit ćeš pod sankcijama ako nastavi... On je rekao, jebe mi se za sankcije. Jel tako rekao? Jeste, i pokazao. A znaš šta je rekao njemu on? Dosta. Znaš šta mu je rekao? Eskobar, ja sam te doveo na vlast, ja ću te živjeti. A šta mu je rekao? Nastaviš li da pričaš gluposti koje pričaju Kurti i Rama? Ja ga obožavam. I to znaš ti. Oni su sami sebi došli. On je rekao Eskobar. Eskobar. Nastaviš li da lupetaš gluposti koje pričaju Kurti i Rama o nekakvim menjanju granice? Nije još EPP. Da čujem. A ja ću reći samo jedno mišljenje. Ja mislim da su i Savjet bezbednosti i Evropska unija i da je prošlo vreme da je prošlo vreme ove geopolitike Zbignjeva Bžežinskog za rešavanje Kosova i Metohije, pitanja i Republike Srpske, da će se to rešavati, pitanje i Republike Srpske i Kosova u nekoj novoj geopolitici koja
galopira trenutno svetom i da je ovo... Hoće to u paketu. Ja imam poruku. Da, evo, Palmer je zadužen. Palmer je zadužen za gospodina Ostojića. Ne znam šta ste pričali, ali ovo je poruka. Gospodine Ostojiću, nudim vam svoj auto sa KM tablicama i postavljenim stikerima. Neka prođe reku Ibar da vidi kako će proći u južnom delu Kosovske Mitrovice. Hoću da odgovorim. Hoću da odgovorim. Samo moment. Ja sam... za vikend bio u Skoplju. I tamo je bio neki skup i bili su i Albanci i Srbi. Prijatelja Srba ili neprijatelja Srba. Evo, leđa sigurno. Ja sam... Čekaj, to je skup neprijatelja Srba. Sačekaj, dobar sam drug godinama sa Daliborom, koji je ministar u vladi, u Kurtijevoj vladi. I on mi je rekao da on tako tumači sporazum. Doduše, drugi Srbi koji su bili sa mnom, su Daliboru isto to rekli. Ajde, Dalibore, probaj da se KM tablicama dođeš. Ne, Ostojić ide, pošto ga vole. Ne, ja nisam rekao da je to moguće, nego sam rekao da mi je... Dalibor Jeftić rekao da on tako tumači. E, a onda si ti rekao da ti tumačiš tako. Ne, ja sam rekao... Sad nije moguće šta. Nisam ja rekao. Ja sam rekao, možda. E, nemoj čoveka da lažemo. Nemoj da lažemo. Idemo na... Evo, imam... Daću vam ja ovdje kontakt, pa recite. Idemo na EPP, hvala.